Povod za današnju konferenciju za medije je činjenica i fakt da prema našim saznanjima odbornik skupštinske većine, koji je ujedno i zamenik predsednika Skupštine opštine, Veroljub Ivković, je kidnapovan, prema našim saznanjima, kidnapovan, otet i to 23.1.2014. godine, petak od 10 časova, mu se gubi svaki trag i mi uopšte nemamo komunikaciju sa njima, koliko prema našim saznanjima znamo i porodica nema, ili ima na neki način, ja stvarno ne mogu da kažem, ali ja odgovorno to predsednik opštine kažem i to hoću i stojim iza te reči da prema našim saznanjima taj odbornik koji lično predstavlja skupsku većinu u Dimitrovgradu i koji je zamenik predsednika Skupštine opštine otet ili kidnapovan, kako da definišemo, u petak od 10 časova. Povod je, mi u sutra imamo zakazanu sednicu Skupštine opštine Dimitrovgrad, gde se usvajaju programi rada javnih preduzeća i ustanova, redovna aktivnost i gde bi trebalo i da usvojimo i plan detaljne regulacije za industrijsku zonu Gradina, koja otvara mogućnost za i stvaranje potencijalni investicijalni potencijal za potrebe opštine Dimitrovgrad i privođenje dugoročnih investitora. Sami znate da političku situaciju u Dimitrovgradu, skupštinsku većinu čine 15 odbornika od 29, skupštinsku većinu čine Demokratska partija Bugara, Zajedno za Srbiju, jedan odbornik Demokratske stranke, Demokratska stranka Srbije i dva odbornika Srpske napredne stranke, izvorne Srpske napredne stranke, kako da tumačimo, ulazimo u taj detalj. I to smo 15 odbornika od 29, to funkcioniše 23. aprila 2013. godine i unazad tih skoro još malo dve godine imamo neverovatne pritiske koji se ogledaju da li u pretnjama sa kriminalnim strukturama, da li u kupovinu odbornika, evo sad imamo činjenicu i fakt koji se dešava na političkoj sceni i koji je za nas vrlo neprijatno i koji je vrlo ružno. Kidnapovanje, otmica odbornika, na bilo koji način, na njegovu nedostupnost od petak, za sutra zakazana sednica gde ne očekujemo da li oni treba da dovedu, pojavi se oni, bude 15. a mi 14. ja stvarno ne znam, ali naša ocena je da je to neprihvatljivo ponašanje, da to se graniči sa kriminalom i da to ugrožava ceo politički sistem u lokalnim samoupravama. Ako je Dimitrov jedna od 10 ili 12 lokalnih samouprava u Srbiji gde je lokalno vlast ne čini Srpska napredna stranka, i ako je treba da na taj način Dimitrov se kazni svim tim merama preko Srpske napredne stranke, koja je to struktura u okviru Srpske napredne stranke vodi, da li lokalni odbor, da li u podršku pojedinih funkcionera sa okruga, ja stvarno to ne mogu ulaziti, mislim da je to neprihvatljivo, da to ruši temelje demokracije, da to ruši temelje izborne volje građana koji biraju, normalno razrešavaju svoju lokalnu vlast, a dodatna je činjenica da lokalna samouprava Dimitrovgrad, pored svih poteškoća koje normalno su na nivou Republike Srbije, funkcioniše optimalno, mi smo uspeli da i razdužimo, da stabilizujemo budžet, da razdužimo budžet 180 miliona dinara koje smo nasledili dugovanja, da sve ove izdržavamo, da stvorimo jedan kvalitetan komunalni putni program i realizaciju, da stvorimo jedan investicioni potencijal, da sada ulazimo u fazu, pre neki dan smo i kupili na zemljište steče od bivše drvne industrije Cile, i kada sve to adekvatno radimo, mislim, ja očekujem da opozicija radi svoj posao, ali da opozicija predloži svoju alternativnu kritiku, jer normalno pokuša da smeni i da promeni sve stolu u legitimni politički ciljevi, ali na taj način da se ruši lokalna vlast, mislim da je to totalno neprihvatljivo. Šta, mi imamo mogućnost da javnost obavestimo o tome, mi ćemo to jutros obavestiti i sve institucije. Mi ćemo otvoreno da insistiramo kod svih državnih organa da na neki način to bude sprečeno, da se sankcioniše. Mi ćemo da insistiramo da se otvori i vodi istraga kako i na koji način se to sprovodi. Vjerojatno postoji sa druge strane opravdanje da je to normalno, da odbornika su ga odveli na odbor 3-4 dana, 5, da ga prevaspituju, da on se stabiliše, pa da možda promeni mišljenje, ali faktično je, ja mislim da to se u Pirotu ne dešava, ni u jednom lokalnom samoupravi,
dešava se u Dimitru i da nas to ne prihvatilo. Mi to radimo ne samo zbog Dimitru, da radimo i zbog svih ostalih lokalnih samouprava, to što stupamo u javnost, da taj problem bude sprečen, da to neko odgovorno kaže u ovoj državi od međunarodne, ako nema snagu u državi da kaže neko od međunarodne zajednice stani, da ima šta se to dešava. U tim lokalnim samoupravama, da li su stvarno ti ljudi toliko loši, pa treba i na taj način ih menjamo, da otimamo, pretimo, na kraju doće, ako nekog biju, sada ga kidnapio, na kraju ne znam šta treba da traži da dođe, nešto loše, ružno da se desi, pa da neko kaže stop svemu tome. To je bila tema, otvorili smo posle na sva pitanja, mislim da verovatno i vi da slušate to, mnogi od vas razmišljaju da li je to moguće, da li je to prihvatljivo i da li je to stvarno istina, ali ako ja kao odgovorno lice, kao predsednik skupštine, to je predsednik opštine, odgovorno ispred vas kažem, znači, to je tako činjenica, ne, ne. U tom delu ja stojim za svojih reči kao do sada, tako da smo se suodgovorno da li je to istina ili ne istina u tom delu. I činjenica da neke ružne stvari kada se dese, za normalan ljudski um su neprihvatljivi, svako od nas razmišlja da li je stvarno to moguće.